svi smo jednaki, nije bitno da li primjer neko može da hoda ili ne može ili tako nešto. Mi svi pomažemo jedni drugima i svi smo drugari. Ja sam odličan đak, imam sve petice. Svi mi pomažu kada mi nešto treba, oni su tu da mi pomognu ili kada primjer nešto ne razumem ili tako nešto, tu su isto da mi pomognu. Učešće škole u ovom projektu doprinelo je razvoju novih pristupa i jačanju podrške koju pružamo učenicima. Družeći se sa Nemanjom, naučio sam da smo, bez obzira na razlike, svi smo jednaki. Upoznali smo se još na početku školske godine, sada smo ja i on najbolji drugari. Uvek je tu da nam pomogne, a naravno tu smo i mi za njega. Naučili smo od njega da smo različiti, a u stvari smo svi isti, da ne treba da vidimo razlike i da i prihvatili smo ga baš lepo. U našoj školi imamo učenike koji rade po posebnom planu i programu, ali su zajedno sa svojim vršnjacima u jednoj istoj učionici. Inkluzivno obrazovanje je posao cele zajednice. Dobrobit je za svako dete, ne samo za neku decu. Da bi dete dobilo kvalitetno obrazovanje, potreban je pristup koji podrazumeva i odnosi se na potencijale i potrebe koje su potrebne svakom detetu. Pravo svakog deteta je pravo na obrazovanje. I mislim da time treba svi da se vodimo kada sprovodimo lokalne politike podrške. Nemanja danas koristi usluge ličnog pratioca, koristi usluge specijalizovanog kombi prevoza i koristi usluge dnevnog centra za djecu i mlade odrasle sa invaliditetom, gdje ima usluge fizioterapeuta. Obezbeđeni su svi neophodni uslovi za neometano izvođenje nastave. To je vrlo bitno za mene kao za majku, da ne zaostaje, da ne prepusta, da je uvek tu uz djecu, da ima podršku i asistenta i prevoza i đaka, drugara, profesora. Znači što se tiče njega, stvarno ne zaostaje, odličan đak, sve uči redovno. Jednostavno sam zadovoljna kako se razvija sa njegovim problemima i potrebama.